Ekipa Južnih vesti danas je u Vlasotincu i mi smo za svaki slučaj poneli vodu jer je ovde često, čak i tokom najtoplijih dana, nema. To je inspirisalo jednog mladog Vlasotinčanina da snimi pesmu pod nazivom Nema voda. Njegovi sugrađani ga hvale, ali kažu da nadležnim u ovoj opštini nije omiljen. Često ih kritikuje u svojim pesmama. On je Aleksandar Stevanović, reper i glas mnogih generacija koje su u gradu na reci odrastali često bez vode. Aleksandre, pa ima li vodu Vlasotince? Danas ima, ali kao što gledalci mogu da vide, nije baš u najboljem stanju. Jel da? Kako se snalazite kad nema vode? Kad nema vode, standardna procedura, imamo 2-3 cisterne najmanje na 2-3 različita mesta i onda balon u šake i trk do cisterne ili do izvora koji su poznati svima koji tu žive. Pa je li dovoljno samo cisterna? Pa naravno da nije. Naravno da nije. Da bi jedan grad, jedno mesto uopšte normalno funkcionisalo, potrebno je da postoji jedna najosnovnija, barem infrastruktura, gradska infrastruktura, kao što je, znači, vodovod pre svega, jel te, putevi da budu u normalnom stanju, a ne da budu rupe od po metar, kao da vozimo hidrauliku, kao da imamo automobile na hidrauliku, tako da svakako treba situacija da se poboljša što se tiče toga. Koliko često onda u tom slučaju kupujete vodu ako cisterne nisu dovoljne? Pa mi moramo da imamo vodu uvek u rezervi. Znači, u svakom slučaju, kad ustaneš ujutru, prvo natočiš da imaš za svaki slučaj. Ako ne stane, da možeš da budeš spreman. Za piće se, naravno, kupi i to je to. A za one druge potrebe? Za hranu, za kupanje? Za one druge potrebe, opet idemo do izvora ili kad, u slučajima kad ima, mi je natočimo i spremimo. A jel znaš koliko je puta, na primjer, samo u proteklih mjesec dana nestalo vode? Više nego što treba, u svakom slučaju. Ne znam tačno koliko puta, ali više nego što treba. Jer ja sam, tu pesmu sam napisao pre, ne znam, možda 7-8 meseci. I isto je tako bilo, nekoliko dana nije bilo vode, bila je tako teška situacija i kad sam je pustio drugarima, oni su rekli, pa sad izbaci, sad nema voda, sad će to da se sluša. Ja kažem, ne brini se, opet neće da ima, tako da samo je pitanje kad. Ako ne sad, bar za nedelju, dve, mjesec, dva, opet će da bude takva situacija, tako da opušta. Pomenuo si pesmu i jedan stih u tvojoj pesmi kaže, znaš li kvoje toj kad nema voda? Kome je upućeno pitanje? Slušalcima van Vlasotinca, koji nemaju takve probleme, jer zapravo ljudima deluje čudno da ti 2021. godina ti nemaš vodu. Znači, mislim, možda zvuči malo smešno kad mi to potenciramo i ponavljamo, ali zaista je stvarno van pameti. Tako da, to je pre svega upućeno ljudima koji dolaze iz mesta gde je vodosnabdevanje jedna najosnovnija i najnormalnija stvar. Je li im čudno kad dođu i kad im kažete da nemate vodu? Svakako. Svakako. Dosta ljudi koji su dolazili ovde su bili kao, pa da li je moguće, mada dešava se to i u drugim opštinama, u drugim gradovima, ali kao posledica poplave, kao posledica teških elementarnih nepogoda, mi ovde padne kiša, nema voda, ugreje sunce, nema voda, kopaju gore, nema voda i uvek ima nešto, znači, da se dešava. Pomenuo si da kad pada kiša nema vode i ovih dana je takođe padala kiša i mene to podsjetilo na one padavine sa početka godine kada je nažalost došlo i do poplave u mnogim domaćinstvima. Tada neko vreme niste imali vodu, a u isto vreme ni struju i to se često dešava. Šta ljudima teže pada? Pa zapravo često kad nema struje nema ni vode, jer sad ja ne znam baš najbolje, ali koliko sam čuo, te turbine naravno koje rade u vodovodu rade na struju i onda često se desi da nakon restrikcija struje nema ni vode po bar 2-3 sata, možda i malo više. Šta znam, u svakom slučaju van pameti je i jedno i drugo. Znači da imamo problema i sa jednim i sa drugim. Što se tiče nestašice struje, restrikcije. Kad nemamo struju, uglavnom dobijamo obaveštenja od toliko do toliko neće biti struje i onda opet se nekako se organizuje čovek kako da funkcioniše preko dana. Bez vode je svakako teže. Vodu nemate često ni zimi, kao ni leti. I leti je negde, da kažem, olakšavajuća okolnost što možete da dođete
i da se raskladite na reci, ali šta radite zimi? Jel grejete vodu? Kako plačemo, se snalazite? Plačemo i onda se hidriramo. Šalim se. Snalazimo se, kako znamo i umemo. I bilo da je zima, bilo da je leto, na primjer, u nekim delovima Vlasotinca, konkretno Kamenica je u pitanju, pošto je ona na malo višoj tačci, ljudi često nemaju dobar pritisak i bukvalno te nestašice vode i to njima predstavlja deo svakodnevnice. Ali računi vam redovno stižu, komunalije su poskupele i skoro je iz budžeta odvojeno 53 miliona koji su usmereni vodovodu. Od tada je prošlo skoro dva meseca i problem se i dalje ne rešava. Pre par dana opet nije bilo vode. Kako to komentarišeš? E pa sad to što se tiče budžeta, to je malo problematično. Često sam čuo priče od nadležnih iz opštine da zapravo iz Beograda ne šalju dovoljno sredstava, dok oni od ozgo kažu da zapravo oni pošalju sredstva, ali da ovi naši gradski oci to tako lepo raspodele među sobom da, jel te, taj vodovod je i dalje u takvom stanju u kakvom jeste. Tako da ću ja kao Aganlija iz serije Crni gruja kad kaže nisam ja došao u ovu Vukojebinu da raspravljam ko je kriv, nego ću ja sve lijepo vas na kolac nabiti, pa se vi sami gore dogovorite ko je kriv. Tako da i ja sve njih zajedno stavim u pesmu, pa nek se oni dogovore ko je kriv. Dobro, a sad iz tvog izlaganja ja negde zaključujem da nije vodovod glavni krivac, već opština. Pa svakako. Opština je glavni krivac za sve. Opština kao opština i kao jedan simbol moći, autoriteta, svakako, jer sva sredstva koja se odvajaju, to je, ta opština je centar koji njih generiše. Mada zapravo narod je centar koji ih generiše, ali opština ih preusmerava. Očigledno, nekako treba. Dobro, ti poznaješ ljude ovde i znaš kakve sve probleme imaju. Kad nema vode, šta im najteže pada? Ovde se i mnogo ljudi bavi poljoprivredom. Pa najteže im pada to što ne mogu da se okupaju pre svega, jer mislim, prvo što nam padne na pamet je ta lična higijena, da ne budemo vulgarni i da pričamo o nekim drugim stvarima. Tako da svakako to je broj jedan. Naravno, poljoprivreda, mnogi ljudi žive od toga, tako da, da verujem da i oni moraju uvek da imaju neki backup plan. Pokret Građanski front je najavio proteste ukoliko se ovaj problem ne reši, odnosno nastavi da se ponavlja. Da li ti i da će i blokirati magistralni put, da li misliš da je to jedino rešenje ili da li uopšte misliš da postoji neko drugo rešenje? Ja lično nisam deo tog pokreta kao ni jednog drugog, ali sam uvek bio pristalica građanske neposlušnosti, naravno sa dobrim razlogom, znači ne tek tako da se bunimo radi bunta. Znači, bez veze, ali ja mislim da je ovo razlog koji je i tekako dobar za tako nešto. Tako da u svakom slučaju podržavam. Imali smo situaciju prošle godine kad je bilo protesta ispred zgrade opštine zbog gradskog kupališta. Tako da to nije ništa novo i maksimalno podržavam sve na tu temu. Dobro, ajde da se vratimo malo na muziku. Ja sam pomenula i da si ti reper. To nije tvoje primarno zanimanje, ali svakako jeste neka strast i nešto što ti voliš. Šta znači natpis na tvojoj majici? Natpis na majici, to je naš logo ekipe Vlasko Austin. To je grupa od četiri člana. Ja sam jedan od ta četiri člana, jel te? Moji drugovi Mali Mo, Tormi i Lazy su ostatak ekipe. Ja volim tako da se našalim kad me pitaju ljudi da u dve, tri reči objasnim naše, volim da kažem da smo mi mešavina Wu-Tang Clan-a i porodičnog blaga, tako da oni koji poslušaju to mogu da vide, ali ako se uđe u dublju analizu, svakako mislim da sve što radimo i sve što ja radim, radim na više nivoa i gledam da, jer ja se tu vodim malo, sad ne bi da ispadne kao da mnogo filozofiram, ali smatram da je umetnost, glavna funkcija umetnosti, ono što je rekao Aristotel, da onaj ko posmatra, ko sluša u ovom slučaju, pošto je muzika, treba da doživi neko katarzično iskustvo, da mora da doživi neku istinu dok to sluša. E sad, pošto te istine mogu da budu često gorke i neprijatne, to ja tako
umotam u taj humor, pa kao neko loše meso kad se stavi u neku finu, toplu lepinju domaću, onda to izgleda mnogo bolje i lakše se proguta. A ko su bili tvoji uzori? Kad sam bio mali? Da. Pa šta znam, nisu oni bili samo iz sveta repa, jer ja sam teo da budem sve i svašta koji svako dete, znači fudbaler, bokser, čuda i šta sve ne. Svakako u repu imam najviše uzora, ali mene je zapravo rep i privukao pre svega zbog tog, taj neki široki dijapazon tema, kako da kažem. Jer sve ovo ostali žanrovi, svi ovi ostali žanrovi su bili nekako njanjavi, sve je to bilo nešto, neke ljubavne teme, ja te volim, ti si mi devojka, krene refren, opet te ja volim, ti mene ne voliš i tako nešto. I to mi je bilo baš onako loše. Dok je rep obilovao tim različitim temama i onda tu ima sad i socijalne tematike, ima i neke najobičnije teme, neko pođe za pivo i desi mu se nešto interesantno, a opet i ozbiljnih filozofskih tema. Tako da ja sam slušao stvarno sve i svašta iz tog sveta. Klasika, u to vreme su bili popularni Tupac, Biggie, Wu-Tang, Nas, Jay-Z, znači svi koji slušaju old school hip-hop znaju koji su to izvođači. A negde je opšte poznato da je rap muzika u kojoj se iskazuje bunt, da se priča o društvenim problemima. Po završetku 90-ih kod nas se repovalo o ratu, o političkoj situaciji u Srbiji. Da li si ti mogao da pretpostaviš da ćeš u 21. veku repovati o tome da nemate vodu? Pa, eto, teško, ali ima smisla, mislim. Ajde da budemo iskreni, nije ni svuda u svetu situacija sjajna. Teško je nama da se povežemo sa ljudima koji žive preko okeana i sa njihovim problemima, kao što je i njima teško da se povežu sa našim problemima, bar na tom nekom nivou. Ali to je ono što je zapravo istina i što mora da se ovekoveči, da bi ostalo novim generacijama, da bi se znalo da bez obzira na to što se nama priča kako smo mi lideri u regionu, kako smo mi, ne znam, nijakoliko napredna zemlja, postoji jedan mali i malecni deo te zemlje gde ljudi nemaju vodu. Pomenula sam da si glas mnogih generacija koje su ovde često odrastale bez vode. Šta misliš, da li je ova generacija poslednja koja će odrastati tako? Pa ima jedna dobra knjiga Thomasa Kinga, to je kanadski pisac, zove se u originalu Green Grass Running Water. Naši su je preveli kao sve dok trava bude zelena i voda bude tekla. A to je zapravo referenca na obećanje kanadske vlade Indijancima da će oni imati pravo na zemlju i na svoju slobodu tu sve dok trava bude zelena i voda bude tekla. Nadajmo se da će i nove generacije imati pravo na novu zemlju. Da, nadamo se tome. I za kraj, da li će biti nekih novih pesama i da li postoje neki još problemi koji te inspirišu da stvaraš? Svakako. Već imam jedno 4-5 pesama spremnih sa različitim temama. Jedna je komplet gotova. Sad u najveći radim na spotu koji će da bude više kao animirani video, kao crtani, o heroju iz ranog detinjstva koji zapravo pada u mojim očima i više nije heroj nego se prodaje. Naravno neću da kažem ko je u pitanju, pa će ljudi da vide kad dođe vreme. Ništa, čekamo onda spot. Aleksandre, hvala ti što si govorio za 15 minuta. Vama hvala što ste pratili emisiju Južnih vesti. Moje ime je Tamara Todorović.